Dobra stvar u vezi sa februarom, misle mnogi, jeste ta što nikad ne znamo koliko će trajati. Izvesno je da u ovoj 2022. traje 28 dana i da je ovo prelistavanje u 28. februaru. I poslastica je prava pred nama, jer nam je u gostima glumac, trkač, motivator, trener ličnog razvoja, i šta još, pisac, da, jedan je od 12-orice najboljih na svetu kada je reč o poznavanju ljudske duše. Siniša Ubović je gost 28. februarskog prelistavanja. Mnogo hvala što ste tu. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu i hvala na divnoj najavi. Motiviše li vas način na koji mi vas doživljavamo? Pa, meni bude vrlo često neobično, zato što mi kad sebe posmatramo iz neke perspektive, to smo mi, to smo što jesmo, mi manje više, ajde, kao mislimo da znamo sebe i sad to nije nešto sad kao tako veliko, značajno, ali onda kada se tako s vremena na vreme neka stvar pomene, kada se nešto kaže vezano za tebe, u, kao čoveče, pa da, i to je, i to je, i to je u stvari lepo, i lepo je u stvari, čini mi se, podsjećati neprestano, da podsjećamo ljude oko sebe upravo na te neke kvalitete, možda na neke stvari, na neka postignuća koje oni zaboravljaju. Jer kada se prisetimo svih tih velikih stvari, značajnih stvari, nekih iskustava koje imamo, mi u stvari tada osvešćujemo upravo tu neku unutrašnju snagu koju imamo, a koju često zaboravljamo. I onda počinjemo hronološki da predstavljamo sve što jesu važni punktovi u vašem životu i karijeri. Uređuje se glavna ulica u Zemunu. Vi ste Zemunac, ovdje ste činili prve korake i kako razmišljate o ulepšavanju i uređenju vašeg Zemuna i našeg Beograda? Ja mislim da je svako uređenje zaista predivno i meni je neobičan Zemun sada zato što, na primjer, živeo sam u Zemunu do neke 20. godine, onda sam prešao na Novi Beograd, ali uvek volim da dođem u Zemun i uvek mi neko srce zaigra kad god šetam ulicama, kad šetam glavnom, kad dosta je to izmenjeno u odnosu na ono kako je bilo moje detinjstvo, ali ne znam, žao mi je što, na primjer, više u Zemunu ne postoje. To su bila tri bioskopa u glavnoj ulici, Central, Jedinstvo, Sloboda. Pa ti samo u tu ulicu da izađeš pa je bilo svega. Ali čini mi se da, eto, ide to u nekom lepom pravcu i ajde da se nadamo da će ponovo da oživi taj grad na još jedan lepši i novi način. Nije nam probakla da kažete da je Zemun grad i saglasni se... Pa je dobro, pa jeste. Mnogi Zemunci se pine. Ja to, da, meni uvek to piše kao da je Zemuna, pa što, to je tako. Taj transfer koji pravite iz mladih u nešto duže noge, odnosno poznavanje brojnijih i širih tema, je dobar šlagvort za to da Dušan Svilar, pevač, kaže, ispunio mi se san njemu da pevam Bajaginu pesmu, a vama da napravite preokret od toga da se osjećate kao većina onih kojima ste okruženi i da, zahvaljujući motivaciji i čemu još, pitamo vas, dođete do toga da se osjećate dobro i to stvarno dobro. Zanimljivo pitanje i lep šlagvort. Pa šta je ono što je dovelo do toga? Pa dovelo je upravo besmisao koju sam osetio u jednom trenutku u svom životu. Jednostavno mi je postalo sve prilično besmisleno i video sam da negde, na neki način, ja mogu da nastavim da živim tako nekom osrednjošću i da budem večito nezadovoljan. To ne znači da nije bilo lepih trenutaka u mom životu, daleko od toga. Ali jednostavno nekako besmisao u tome, kao idem kroz život i neko drugi određuje moj pravac, neko drugi će da kaže da li ću igrati u nekoj predstavi ili neću, da li ću dobiti neku ulogu, da li ću uraditi nešto, da li ću dobiti honorar ili neću. I onda samo kažeš sebi, čekaj, ali ja ovo više ne mogu da podnesem. Mora da postoji nešto što ja ne znam i krenuo sam u stvari u tu potragu za nekim odgovorima, jer sam video da oko mene i postoje ljudi kojima je okej, kojima je dobro, a u istom okruženju živimo, u istim ulicama hodamo, na istim mestima se viđamo. I krenula je ta potraga koja je u stvari mene dovela do toga da otkrijem neke stvari unutar sebe, da se prisetim nekih stvari. Evo ovo što kaže Svilar, da mu se ispunila želja. Mislim, ti neki snovi su uvek u nama. Samo što mi te snove često potisnemo negde, ali je dobro da ih se setimo i da im se vratimo, zato što neodsanjani snovi, nedoživljeni, uvek ostavljaju neku žal, neku tugu, neku setu. Eto, da sam još samo to uradio. Ovaj život
prilično kratko traje da bismo rekli, znaš šta, mislim, nemamo drugu šansu. Današnji dan nema reprizu. Mislim, prosto, hajde da iskoristimo i da se setimo šta je to što želimo, šta je to što volimo da radimo, pa hajde da vidimo da li možemo nešto da uradimo po tom pitanju. Na nekoliko stranica vaše knjige, i to na samom početku, pominjete dva primera koji mogu da budu adekvatni za nastavak razgovora. Imate utisak da bi vam od imena Siniša boje stajalo ono Marko i s vremenom to postajete. S druge strane, od rođaka u lepom danu venčanja dobijate nešto za što mislite da vam ne pripada, reč je o skupom autu. Šta nas više raduje? To da nam padne s neba ili da naši rukavi i to podignuti dovedu nas do mesta na kome bismo želili da budemo. Pa to je zaista, zaista fantastične se stvari u našem životu dešavaju. Nekada su to neke stvari za koje zaista mislimo, kad bi mi se to desilo, onda ti se to desi i onda ti na potpuno nekom svom nesvesnom, podsvesnom nivou kreneš da praktično uništavaš tu priliku jer misliš da je ne zaslužuješ. I mislim da dokle god se ne povežemo sa tim dubokim osjećanjem da zaista prihvatimo ideju, pa čoveče, pa ja zaslužujem da živim dobar život, ja zaslužujem da živim kvalitetno, ja zaslužujem da se bavim poslom kojim volim, ja zaslužujem da imam za pristojan život. Mislim, ta svest o zasluživanju je jedan od prvih koraka u stvari koji nas vodi ka tome da nam bude dobro. Pre nekoliko dana ste imali premijeru predstave koja je ime ili naslov Balon. Kako da se taj balon naših uverenja ne izduva ukoliko neprekidno nailazimo na zatvorena vrata? Koliko pokušaja je adekvatno za rešenje situacije koja nam je mučna? Postoji jedna fantastična neka je rađena studija, zanimljiva. Davno sam to pročitao. Kaže da je rađena studija da se proveri koliko postoji načina na koji mogu da se operu sudovi. Pa je nekako 240 i nešto načina. I sad mi kažemo, pa ne, ali moj način je najbolji. Ili ovo kako ja mislim da treba da se uradi, to je jedini način. Na koliko vrata treba pokucati? Koliko vrata će da se zatvori, otvori? To je zaista pitanje samo naše odluke da u nečemu istrajemo. A mi se uplašimo pred zatvorenim vratima, ona nas podsete da nismo dovoljno dobri, da nismo dovoljno kvalitetni i onda kažemo, a, pa mislim, nema šanse ili pa gde, mislim, pogledaj, osvrni se oko sebe. I onda ako nas povedete na put promene i konstatujemo da u vašim knjigama čitamo to da samo čovek nedovoljne inteligencije pokušava istim načinima da dođe do drugačijih rešenja, onda ono što nalazimo u naslovu Moj put od A do Š može da zvuči kako ako vas pozovemo na neku vrstu podsticaja i stimulansa da se trgnemo i uradimo nešto dobro za sebe. Pa, put napretka, put promene je put povratka sebi. Šta je A? Pa A, to si ti, to je ono ko si ti i ajde da vidimo. I to je nešto na čemu najviše i radim sa ljudima. Evo sad sam za vikend imao dvodnevnu radionicu Promenite misli, izlečite život, da je došlo dosta ljudi i u stvari najlepša stvar koja se desi je kada vidiš da si ti ljudima vratio njih same. Mislim, da si im podario ono ko oni zaista jesu kroz neki, u stvari su to oni sami uradili, ja sam ih samo vodio kroz neki proces podsjećanja na to ko oni zaista jesu i kada dođemo do te prve tačke, onda to š, ko zna gde je i ko zna gde će sve da nas odvede. Ali mi smo sigurni, mi smo stabilni i onda imamo, u nama postoji uvek to osjećanje i spoznaja, pa šta god da se desi na ovom životnom putu, ja verujem u sebe da imam kapacitet da tu situaciju rešim. I mislim da je to ključ. Čak i ako kao manu kažemo da smo emotivni, što vrlo često pominjete, evo, period pojačane emotivnosti tu nekako zvezde to nalažu, pa a kako da tu emotivnost predstavimo i doživimo kao poligon? To je vrlo zanimljivo da na našim prostorima ljudi često ističu to kao ono najgora stvar mi je to što sam emotivan. A u stvari suština je u tome, pa to je najbolja stvar. Emocije nam pokazuju da li jesmo na putu pravom ili nismo. Kad god se u nama nešto uznemiri, znači da smo negde se udaljili od sebe, znači da nešto nam ne prija i to je samo signal da se sretnemo sa tom emocijom, da je prihvatimo, da je priznamo i da vidimo šta je to što možemo da uradimo da nam bude bolje, da nam bude lakše, da dođe do olakšanja. Čak i kad je situacija kakva jeste u svetu, da smo na nekom Titaniku i gde bismo mogli da nađemo tle ili sigurnu oazu, da pregrmimo
dane koji su neizvesni za planetu. Pa opet u sebi, opet u sebi, opet u sebi da vidimo kako možemo da pronađemo mir, kako možemo mi da budemo generator mira i za druge oko nas, na koji način mi možemo svojom stabilnošću. Mi bismo želeli, u principu svako od nas želi najbolje onima koje voli, svako od nas želi najbolje svima oko sebe, ali ne može ni drugima oko nas da bude mirno i stabilno ako mi nismo mirni i stabilni. Mi vidimo danas u svetu da se dešavaju razne stvari, da se podiže ogromna količina nemira samo zato što je pojedinac postao prosto nemiran, zato što je toliko gneva, srdžbe, neizraženih emocija u mnogima, a da ne pominjemo sada da je to u mnogima onima koji su baš uzeli na sebe tu ulogu da upravljaju tuđim životima, i onda je to do čega se može da dođe. A kad se ujedinimo i kad je dobro put kojim se ide, onda su izveštaji o velikoj akciji davanja krvi, koja je juče organizovana u saradnji Srpske pravoslavne crkve i Instituta za transfuziju krvi, takva da smo najbolji kad je teško. I može li kolektivna svest da nas vrati sebi? Pa ja mislim da jesu te teškoće, u stvari, to je kao što sam rekao, i na ličnom planu, kada nam se nešto teško dešava, to bude neka inicijalna kapisla da se nešto promeni, tako i kada su na globalnom nivou teške neke stvari, one nas ujedinjuju. Setimo se i onih poplava, setimo se zemljotresa, setimo se raznih nekih situacija u kojima jednostavno narod se tada shvati koliko u stvari mnogo toga u životu nije važno. Važno je to da budemo ljudi, da budemo bolji ljudi, da iz dana u dan budemo bolje osobe i da vidimo kako svojim životom, svojim primjerom, svojim prisustvom možemo i druge ljude da učinimo boljim, kvalitetnim, kako možemo da unesemo neku radost, neki mir, neku sreću u život nekog drugog. Mislim, ako idemo za tim nekim postulatom, ako je to nešto što nas vodi, onda mislim da svako od nas ima priliku da kreira neku bolje okruženje. A svaka promjena se dešava prvo na mikroplanu, pa onda se širi dalje. Ako sad ovu priču poistovetimo onome o čemu također pišete u jednoj od knjiga, da tokom noći ustajete bez većeg povoda da proverite e-mail i da shvatate da je u sandučetu poruka koja je za vas prekretnica, a reč je o najavi susreta sa u tom trenutku već slavnom ili ne Luizom Hej? Već uveliko, da. Slavnom Luizom Hej, gde sam prvo dobio poziv da odem u Ameriku, međutim onda se ispostavi da ne mogu da je vidim, da neće biti te prilike, jer zaista to je žena koja, mislim, kako bi rekao to, doći do Luize Hej je kao, ne znam, doći do Meryl Streep, mislim, kada je ta stvar u pitanju, i onda se zaista desi ono, ustaješ neki nemir, nešto kao, joj, ne mogu da spavam, ma daj da proverim mail, i ono, iznenada se desi neki preokret kao, to je to. I sad za one koji kažu, ma važi, to je koincidencija, nema problema, baš se njemu to desilo, koji još primjeri iz vašeg života potvrđuju to da kad se krene putem promjena, onda promene mogu da budu i stvari? Da, pa moje, puno stvari. Prvo, promenom mog stava, mog razmišljenja, meni se desila i najveća uloga u mom životu, a to je bila uloga u seriji Miris kiše na Balkanu Ljubiše Samardžića, gde uopšte nisam bio planiran, gde uopšte nije bilo prilike, da nije bilo neke priče da će to da se desi. Zatim, desilo se to da krene, da mi se otvara priča, da krenem da pišem knjige, da izdavač koji je jednostavno čuo da ja radim programe Luize Hej kaže, a zašto ti ne napišeš nešto što je primereno ljudima, kao sve to dolazi iz Amerike, iz inostranstva, pa kao, ali ja ne znam da pišem, pa kao, uvek sam imao to, pa nemam ja taj, ne, i onda se desi poziv da radim kolumnu za jedan časopis, za drugi časopis, kao, šta se ovo dešava? Jednostavno, kada se ti nekako usmeriš na svoj put, odjednom sa svih strana dolaze neke prilike o kojima nisi ni razmišljao. Pominjete Ljubišu Samardžića i bili ste, pišete o tome da ste bili na nečemu što je kruna njegove karijere, Dani i Festa su, čini mi se, ako se dobro sećam, te pisane deonice u toku, i on kao reč kojom opisuje ono što staje u njegovu majstralnu glumačku karijeru, reč zahvalnost. Ako nismo zahvalni prema svemu što ste naveli kao put pozitivne promene na sobstvenom primeru, apsolutno, znamo li mi šta nam se dešava, gde smo, odakle smo krenuli, a gde pošli?
Tako je, pa teško nam je da se osvestimo, zato što se samo zakucamo u ono što nam se ne dopada i onda to primećujemo i sav fokus stavljamo na to. I umjesto kada bismo samo bar pogledali, eto, ako ništa, ako ne znamo da nađemo šta je, pa čoveče, evo, probudio si se ovog jutra, pa to je opet neka šansa da ipak možda nešto novo uradiš, da nešto na nov način pokreneš, da vidiš život, da vidiš sebe iz nekog novog ugla. Pa imali, eto, ako ičeg drugog, pa imali baš makar u tome razloga za neku sreću i za neku radost. Ima li u tome što je sve strašno ili mnogo komplikovano povoda da i naslov bude ovakav, da tumači ili tretira neke predrasude, muškarci glupi, žene neodlučne i eto jednostavne dijagnoze za to gde smo. Pa to su ta uverenja s kojima mi živimo, koja slušamo i koja, koliko god nismo toga svesni, određuju vrlo često put tok našeg života, a da uopšte nemamo svest o tome da to jeste deo nekog našeg sada već koda koji smo prihvatili i kao stvari su takve kakve jesu i nepromenjive su. Kad nešto jeste teška, ali naša priča kako je u naslovu stoji, šta može da bude povod za osvešćenje, za to da nađemo motivaciju u danu koji je poput ovog, objektivno, stepen je, dva, najavljuje se sneg, već je padala kiša, pokvarene su nam frizure, kraj je mesecu, to znači da su novčanici tanji, no prvo koji je davno bio, i da ne navodim sve primere. Pa osvrnimo se makar oko sebe, pogledajmo na ljude do kojih nam je stalo. Eto, tu možemo da pronađemo dovoljno razloga da istrajemo, dovoljno razloga da prevaziđemo neku situaciju, da bol koji nosimo ne postane isključivo nešto čime se bavimo, nego da shvatimo i da bol koju nosimo opterećuje i one koje volimo. I hajde da onda bar mi zarad toga krenemo da kažemo, ej, ali želim da mi bude bolje, želim da mi bude bolje, jer istinski želim i da onima oko mene bude bolje, jer je meni bolje. Siniša, vi u 12 lekcija imate neku vrstu puta ili lekcije kako se postaje jačim od bola, ali evo rubrika Jabuka na dan i tumačenje krvne slike. Ima li nečeg što je naravno u genu, u krvi, kako se to metaforično kaže, da vas ne slušamo i da mislimo da je to neka prazna priča koja služi da bi se vi bolje živjeli, da bi ljudi koji tragaju za zanimanjima našli posao i pokušali da nešto što je balon od šećerleme predstave kao rezon ili put mogućeg razmišljanja. Pa, u suštini, teško nam je uopšte da poverujemo da je uspeh mogući. Kada vidimo da neko uspe u nečemu, taj nisu to baš čista posla. Da. I onda, s obzirom da ja ne želim da budem neko u čijem životu nisu čista posla, onda ne bih išao tim putem ili kažem, aha, upirem prstom u te ljude i kažem, ej, ali to je gotovo nemoguće. Međutim, ja neku drugu potpuno ideju delim sa ljudima, a to je gledajte druge ljude koji su uspeli u nečemu. Gledajte ljude kojima se zaista divite, kojima se dopadaju. Gledajte ljude i nek to bude dovoljno polazište za vas da kažete, čoveče, ali ako je neko uspeo, pa mora da postoji nešto što ja ne znam. To je za mene bilo polazište. Ja sam gledao neke ljude koji su imali i mnogo bolji život i kvalitetniji, ali nisam ih osuđivao, nego sam samo razmišljao, čoveče, šta to ti ljudi znaju što ja ne znam? Na koji način oni funkcionišu? I ono što sam shvatio, a to me dovelo na put upravo glume posle, a to je činjenica, ti ljudi su dosledni sebi. Onaj koji je zadovoljan, koji je ispunjen, mi često smo skloni da to vezujemo za novac, za neke materijalne stvari, koje su potpuno u redu. U redu je imati, jer mi danas ne možemo da živimo u ovom svetu, a da nemamo novac, da nemamo neke mogućnosti. Međutim, kada smo dosledni sebi, kada smo verni sebi, kada smo svesni toga ko smo, koje su naše želje, koje su naše potrebe, od tog trenutka naš život odjednom dobija neku potpuno novu dimenziju i mi se osjećamo dobro. I kada pogledate ljude oko sebe, ko su harizmatični ljudi? Pa nisu harizmatični ljudi uvek isključivo oni koji su najlepši. Pa imate ljude koji nemaju tu neku kao naizgled spoljašnu lepotu, ali ti kada njih gledaš, ti možeš da se zaljubiš, mogu da te opčine činjenicom da je njima dobro u njihovoj koži. I to je u stvari polazište. Šta glumac radi na svom treningu? Glumac dolazi da studira i godinama uči
kako da se vrati sebi, kako da on bude autentičan, da bude to što jeste, da bi mogao da kreira nove uloge, nove zadatke i da ostavlja bez daha oni koji dođu po katarzu kada dođu da gledaju neku predstavu ili da odgledaju neki film. Ako krenu put kulta i posmatranje i promatranje teme kojom se vaša posljednja predstava Balon bavi, onda i to jeste taj put glumca, ni od čega, od praznog papira i nečega što je nenapisano do onoga što će postati deo njegovog identiteta sa kojim se nosi ili ne. Tako je, predivno rečeno, zato što upravo to i jeste. Mi smo dobili jedan papir, dobili smo jedan tekst, veliki tekst koji je Mate Matišića, Balon, koji je veliki hit bio 10-15 godina proteklih u regionu. To je hrvatski tekst koji je stigao ovde na ove prostore i dugo, dugo se tragalo za načinom da se on postavi na scenu. Mi smo napravili upravo i na praznoj sceni samo 4 glumca koja predstave čitav jedan život i upravo taj put sazrevanja i jednog glumca i odgovor na to pitanje da li glumac svojom umetnošću može da pomogne nekome da i on da ozdravi, da se isceli i da mu bude bolje. I mislim da ta, a opet sve to kroz jedan tako dobar i komičan pristup gde smo, čini mi se, napravili, i to je sad publika pokazala na ovoj prvoj premijeri, a imat ćemo ih još dve, da je toliko bilo i zabavno i toliko su ljudi uživali, toliko je bilo smeha, ali je na kraju bilo i upravo i te neke poruke koja je važna za svakoga od nas, a to je da u jednom trenutku moramo da kažemo, e sad je dosta bola, dosta je patnje i hajde da vidim šta je to što mogu da uradim za sebe. Može li se pomoći onome ko ne želi ništa da uradi za sebe? Vrlo je teško pomoći onome ko ne želi ništa da uradi za sebe i tu i nastaje problem zato što je često ljudi iz okruženja te osobe imaju veću potrebu da pomognu toj osobi nego što ta osoba ima potrebu da joj bude bolje. I onda dolazimo još u veći sukob, dolazimo još u veći problem sa to da kažem, pa čoveče, ja šta god da ti ponudim, ti nećeš. Međutim, važno je da imamo strpljenje i sa tim osobama i da kažemo, očigledno da ovo još uvek nije trenutak za njih i oni moraju da prođu kroz neki svoj period do trenutka dok ne dođe njihov lični moment da kažu, e, sad je i meni dosta. E, dok ne postane dosta, za kraj hoću da vas pitam, velika je tema koju obrađujete, odgovornost. Kad drugi donose odluke u naše ime, mi imamo sve pravo ovog sveta da kažemo, nemam pojma, desilo mi se. Tako je. Kako se sa time čovek hvata kosa? Pa to je možda i jedna od tih glavnih lekcija koju moramo da savladamo, ako želimo da živimo koliko toliko bolje. Zato što dokle god je upiranje prstom uključeno, dokle god su drugi krivi, dokle god su drugi ti koji su doneli odluke za nas, mi tada apsolutno nemamo nikakvu moć. Ali onog trenutka kad kažem, čekaj, ali ja sam dozvolio tim ljudima da upravljaju mojim životom, ja sam, ako je tako, znači to je ipak moja moć bila, ja sam bio toliko moćan da kažem, evo ti odluči umjesto mene, hajde sad da promenim taj svoj stav i da vidim da ja počnem da zaista donosim odluke u svoju korist. Jeste vi 100% vi? 100% ja je put da dođemo do onoga ko mi jesmo. I svako od nas je 100% ono što jeste sa ogromnom mogućnošću da ide napred i da napreduje i da menja sve ono što mu u nekom trenutku ne odgovara. Mnogo hvala, ovaj razgovor koji nam je odgovarao i je baš po meri toga kako se biva jačim od teme i dnevnih rezona. Hvala lepo, Siniša Ubović. Kakvim redosledom da vas odjavljujemo? Jeste li glumac, pisac, trener, trkač ili birate nešto potpuno peto? Pa ne znam, evo, ko zna gde će put da me odvede, nemam pojma, ali Siniša Ubović. Eto, Siniša Ubović bio je gost 28. februarskog prelistavanja. Hvala. Hvala.